Čekaj. Gdje si? Ja rekao, čekam više ko za novu godinu opet taj kofat i opet digi noge od na fikri, moj. No baš, ne znam da knjižavci, ima određen rok. Tam se okreni malo. Da skeleđija malo, nešto reći da skeleđija nešto. Eto, samo tebe, evo kreni tam, evo kreni se, da te skeleđija snima. Hoće da prođe. Vidi, neće da snima, eto. Snimao sam njega kad nije gledao. Nemoj baba kri pive. Saki on pivo. Slušaj, nije to mudro nikako slovo. Samo ne moraš ti kad tu... Jel ćirilica ili latinca? Moraš krenut počet prvo. Jel ćirilica ili latinca to slovo? A, naše. Ja otvori tu. Šta reći? Šta reći, hladilo? Nije hladilo da se puši iz njega. Puši. Ajmo ga opet nek se grije.